Yo, Mongo. Yo ni siquiera tuve un pan. Nunca no hicimos, ya hicimos, tuve un pan de nuevo. Nešto je rekla Brankića da će se prodavati drva. Jeftino će biti na tazi. Dobro, gdje ti mene prca iz vinu, nemoj mrca. Ne, ozbiljno, čuo sam nešto da sam vam obećao drva, pa sam za kraj izdeo sam sukao. Padlao sam se malo kao pobockao smo se. Nein! Aber kutija! Dozvala. Izlaz, ulaz. Nein! No, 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 Ja se dovikivo si ima, jel? Izgovorio pao. Kao tam. Pa ja ga nao je izgovorio bao ptada. Ja sam rekao, majne grose. Ustaše, jel? Udarao da. A udara iz Slavonije. Vidite, samo što ste nju sredio, to je to, dobro je. Imao tu sve na migoci, sve, namo ne je bilo? Baki! Iš! Ovo je za blato glavnije. A? Ovo je za blato, blato nije. Vrdo, vlađe. Ne, možete klaskati, ali to je metar drva vodi. Jo, Baki! Baki! To je opasno vozilo. Kako sale ide? Dobro jebi ga po krovu, po glavu, mora dobro svako. To je smana. Mora biti sa sutra. Prepričamo.